Hi ljudi, dobro jutro želim, evo mi smo se probudili, moja draga uobičajen potez radi niš drugo osim mobitela. Dobro jutro dragi, jeste obukli? Ne. Jeste se preživio vičerašnji dan, ništa, mobitele ne bi. Kaj da vam kažem, ništa, mi idemo danas na doručak, idemo se malo početati i vidjet ćemo kada ćemo raditi. Trebala bi doći jednu prijateljicu vala na kavu, a sad ćemo vidjeti. A i snimit ćemo vam doček. Ajde, pozdrav. Eto nas ljudjaki, mi idemo... Mi idemo prema restoranu, tako je. Idemo na doručak. Da. Ljubav, to ćemo se morat. Znaš kaj, ajmo se mi vratit po cesti. Ovo je sklizalo. Ovo je baš sklizao. Gdje je moja ljubav? Evo vidite neka doktorica, vidite. Sa. U mini, ovo baš Bog zna što, dobro. Idemo u doručak. Sad smo se probudili. Tako. Kaj? Klidi. Treba ćemo usporiti. Nije zajebancija. Fakat nije. A treba biti oprezan. Klizala je ljudi cesta. Zato mi, moja draga, nema. Evo me. Da. Ima me. Ima. Da. Nema me. Ima me. Da. Znači da ćemo mi moći hodati po ovim jebotu kadne. Jebot. Još je klizalo. Još je klizi. Teću da mi uvijek po ovim kockama možda je lakše. Vidiš na nekim dijelovima je ono. Ali se tu neko narazio pa. Kako je ljudi ti moji? Zostavljamo gledano jutros. Je. Dobro, tek izlaze sunce, valjda će kasnije biti toplije. Da. Nećemo morati fakat polako. Fakat polako ići. Ne znam da li je da ideš po ovim kockama. Ne, nisam siguran. Kaj moja draga čuti? Pa niš. Imamo kadru. Ono. Nešto je zamišljeno, ne znam. Jedan, da. Malo. Ali dobro. To je dobro. Ništa, ljudi ki... Vidimo se u... Vidimo se da u restoranu, mi sad dolazimo u... Da, vidimo. U recepciju. Tako je. I vidimo se... Vidimo se u restoranu. Tako je, pozdrav. Dobro jutro ljudi. Da, ti si sad na mikrofonu. Dobro jutro. Eto, kaj Gordana radi? Evo, ja sad pripremam doručak. I kavu s to. I kavu, da. Kao što vidite. Tako.
Bogi, kak si mi spavala, ljubim me. Ja, dobro. Imaćemo tijesto sa šećerom. Po biljuške. Hoćemo se popit kamene od te ljude. Hoćemo, samo da ja pripremim sve što nam treba na doručak. To ću ja do kraja završit kamene. A voda nam se kuha, ne možemo prije što se voda skuha. Popit kamene. Pa dobro. Jelice, kamera snima. Ajde, kamera snima. Dobro jutro. Pa već sam rekao... E, pa znam, pa vedam te malo, ajde. Daj se, opusti se malo. Pa znam. Znala sam trofula. Evo, budemo puno. Sada vam mogu veći zlaka. Da. Tu je obadim mjekicom. Da vas malo ljuka. Možeš skupati. Hajde. Što skuhaju? Ovo je pred, ovo je tu.
Jezus, jest svjesan bio, ne? Ne. Aha, ovo je najjače, trebalo bi da se zgrije, ja sam malo slabo stavila. A dvije minute, neka. Ode da se sve zgrije. Dobro, sad se skužam kad sam ništa, vidimo se pijenje kave. Da.